to izgleda? Obavezne vežbe. Samo da brucaš. Idemo dalje. Menza ne radi. Menza radi. I zabranjeno prepisivanje. A, ovo bi već moglo da ide. No, dobro, dobro. Ovo za menzu bi moglo da ide. Dakle, kvalitet života studenta, kvalitet obrazovanja u Srbiji u ovom trenutku vaša ocena. Od 1 do 10. Od 5 do 10, izvinjam se. Pa ja mislim da nam je devetka kvalitet života, a osmica kvalitet obrazovanja. Zašto? Zato što mi o sebi znamo da govorimo mnogo negativno u odnosu na ono što pokazujemo. I baš sam pre neki dan razgovarao sa rektorom Kovačevićem, koji je inače predsjednik KONUS-a, to je konferencija svih univerziteta Srbije, privatnih i državnih, da napravimo kriterijume, pa da onda vidimo šta imamo mi u Srbiji. Ovo govorim zato što ovo govorim kao ministar prosvete i nauke, zato evo proteklih 6 mjeseci mi smo imali nekoliko sjajnih rezultata naših studenata, šta znam ja, sa različitih fakulteta i sa ETF-a i sa FON-a. Da, i neki matematičari su čudo pravi. Da, nema tomu matematičku, neću da pričam za njih, ali to je matematička gimnazija koja je ovako jedan model za sebe. Otprilike oko 400 medalja naši đaci su osvojili na proteklih nekoliko godina različitim takmičenjima, što govori da kvaliteta ima, ali je poenta što taj kvalitet nije svuda prisutan i onda bi to trebali da podignemo obrazovni sistem, da menjamo mnogo toga. Ali opet kažem, za obrazovanje i promene potrebno strpljenje, novac i naravno znanje. Ne može ništa preko noći. Mićo, tvoji studenti osvajaju, samo da je imala Australian Open, ali tako? Evo, nadamo se Roland Garros. Nadamo se Roland Garros, da vidjet ćemo šta će biti. Ko sve od javnih ličnosti studira na Mediteranu? Evo, rekao si naš dragi Novak Đoković, mislim da je svima drago ovde kolegama, pošto su tu sa Megatrenda. Pored njega, kad je već tenis u pitanju, Jelena Janković. Naravno, ima dosta i košarkaša tu, naše visine, tvoje noje. Da, tvoje, da. Stameni playmakeri. Playmakeri, tako je. Organizatori igre. Organizatori igre, da. Da, kao što je Kecman, Božić, Teodosić. Nataša Bekvalac tamo, ali jeste? Da, ona se bavi sportom također. Sportom? Pa da, pre nego što je upisala Megatren, završila je visoku trenersku, tako trenira dok ne studira. Vaterpolo, šta? Verovatno, možda, mada i neke druge sportove, čuo sam... Sve što je rukom, da. Mena, posto... Vaterpolo je rukomet, sad. A može rukomet, vaterpolo, kombinaciji, prvo rukomet, pa onda... Možete raditi rukomet, što ću, što ti vidi, ali da nekom... Vaterpolo i... O Bože, šta sam teo da ti kažem, imaš li nekog muškarca koji je zaštitno lice, kao što je Nataša Bekvalac, ona treba privuče, pretpostavljam, muškarca dođe u studiju da bi vidio? Zaštitno lice, pa nemamo trenutno, imamo mnogo tih, evo, rekao sam sportista, tako da nismo planirali... Nego recimo, znaš što sam mislio, recimo Milana malo da... A možda bi trebalo, međutim, mislim da bi onda broj ženskih studenata, ženske populacije dramatično bio veliki. Pa to možda ne bi bilo loše. Pa već je dovoljno, znaš kako, na 26.500 studenata, 17.500 studentkinja, pa je možda ova ideja neko sa ženskim zaštitnim licem, da li je vaterpolo, stoni tenis, bilijar i to... Samo neke rukom, a? Samo neke rukom. Zato hoćemo više mušku populaciju da dođemo na Megatrend. Na Megatrend, dobro. Dakle, muškarci pišite Megatrend. Milanče, morate pitam nešto, pitali ste 100%.